Nemoj valjda da ćeš tri puta da ideš na levo. Ljudi. Ok, ovo dobijemo. Ovo mora se dobije. Ovo dobijemo. O, fala Bogu. Fala Bogu jedan put. Oh my god. Ok. Ne možemo celo večer na desnu stranu. Daj mi sad levo stranu, molim te. Uzimamo? Uzimamo? Uzimamo, ljudi. O, konačno po... Ja ne mogu da verujem, povezao sam dva upgrade za redom. Dva upgrade, please, ajmo rukavice. Ajmo rukavice, daj rukavice. Mislim da dobijemo, mislim da dobijemo. Dobijemo. Jel moguće sada da to konačno dobijemo na upgrade-u? Alo, alo, imamo 202. Opet leva strana. 44,8% šansi. Ljudi, ljudi, 47% šansi. Electric High AVP. Dobit ćemo i ovo. Ovo. Stani, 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 stani. 46% šansi imamo. Je li moguće? Je li ovo peti ili šesti put da za redom uzimamo? Ljudi, mi smo u profitu. Ne, ako dobijemo ovo, ja ne znam. Bukvalno ne znam. What the fuck? What the fuck, ljudi? What the fuck? 300... Daj, ajmo ako ovaj upgrade prođe. Čekaj da ne prođe. Nisam tužan. Proći će. Proći će. Ja mislim da... Ne znam. Ja mislim da nikada ovoliko sreće nisam imao na Skin Clubu. Da vrtim ovo uopšte na levo. Da li ćemo imati sreće sa upgrade-om? Hoćemo? Stani! Dobre, dobre, uzeli smo ovo. Sada ćemo da ga... Ne želim da znam za koliko sam omašio, ako budem omašio. Ne znam da smo bili blizu, ne znam, kunem vam se ljudi, žmurio sam. Samo sam čuo zvuk, provalio sam da smo uzeli, da smo ga ubili za milimetar ili tačnu sredinu, nemam pojma, ali zato što svi skinovi iz ovih kolekcije sada neverovatno, ali neverovatno poskupljuju. Vuci, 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 tako je bre, tako je bre, neko ostane, neko, desna strana sada mora da padne. Moramo dva put za redom ovaj upgrade. Mislim da ide, mislim da ide, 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 ide lagano. You print stream factory.